Sutra Monte Carlo, a prek sutra me ljubi, na Kipru ili na Kubi. Pesma koju slušate je nova numera Tine Ivanović i glavni povod naše priče. Iako je izašla pre nekoliko dana, već postaje hit. S obzirom da sam pesmu promovisala prvi put prošle nedelje u Grand Show, mogu da kažem da su fantastični. Dobre su reakcije, naravno ima i onih loših, što se ih podrazumeva. U našem poslu je to normalno, da imamo i onih hejtera i obožavaoca koje na svu sreću imam više. Pevačica priznaje da voli da živi po principu refrena njene pesme. Kad imam vremena, volim da živim 300 na sat i to mi ispunjava. Jer život je jedan i treba ga proživeti, definitivno. Poznatu po provokativnim tekstovima, pitali smo Tinu po kom principu bira numere koje će otpevati. Ja uvek biram neke pesme koje će zagolicati malo ljude, da privuku pažnju i hvala Bogu uspevam u tome. Naravno da u svojoj karijeri imam i dosta ozbiljnih pesama i lepih pesama i balada, ljubavnih, a ima i ovih. Pa za svakog po nešto. Naša ekipa je Tini priredila malo iznenađenje. Uslikali smo komentare na njenu novu pesmu i zamolili je da nam pročita. Evo, počnemo od početka. Hit. Super. Hit čina 2013. Super pesma. Hit. A gde su loši? Mi loše nismo našli i sumnjamo da će ih uopšte biti. S tim u vezi, Tina je onima koji je vole poslala malu zahvalnicu. Hvala mojim fanovima. Stvarno moram da ih pozdravim, ima ih dosta. U stvari, ne volim da kažem fanovi, to su sve moji prijatelji. I mogu da se pohvalim i da dobijam dosta poklona od njih. Eno, cveće, lutkice, medice. Što se ekranizacije pesme tiče, pevačica nije sigurna da li je to u današnje vreme pametan potez. Razmišljam još uvek da li snimati spot ili ne, pošto je u današnje vreme i neću da kažem neisplativo, nego snimi se spot, ali na nekim televizijama i traže novac da bi ti pustili spot. Prema tome, otići ću da snimim playbackove tamo gde me ljudi pozovu, a možda i uradim spot. O tom potom. Ako spota i ne bude, spremite se za još jedan Tini single. Ja imam gotovo još jednu pesmu koja se zove Želja nesuđena, ali vidjet ću da li ću izbaciti sad u junu, julu ili ću sačekati septembar. A inače priprema se i CD, pa vidjet ćemo da li ćemo da izbacimo CD ili još jedan taj novi single. A do tada uživat ćemo u ritmu Montenegra i Monte Carla.